I ljudi, ovo će biti druga epizoda Stalker Clear Sky-a. I dok niste bili tu, dobio sam municije i stvari za kalaš, pa možemo da je koristimo sada i poboljšao sam je malo. Znači, sad imamo nove zadatke, pa idemo to da odradimo. Evo, opet idemo tamo u drugo mjesto i idemo da pomognemo našim ljudima. Kao što vidite, ja poboljšao sam malo kalaš, sad možete ima ovako i I suggest you get yourself over to the fishing hamlet. That's where they are. Inače, eto, morat ćemo pomognemo našim ljudima i sve to. Samo dobijemo malo ovih idiota. I to je to. Idemo tamo. Nema veze. Idemo onda tamo do pumpe ili šta god da je. Inače, ja da čekam da iskoristim kalaš i sve to. Pošto kao što vidite, mnogo je poboljšana. Već jednog tamo. Inače, ovi likovi će nam, ovo su naši, oni će nam pomagati da ih tamo ubijemo i da preuzmemo. I onda kad preuzmemo, morat ćemo da sačekamo možda minut, dva da dođe još da nam pomogne i verovatno će nas napasti. I već sve eksplodira, kao što vidite, ovo je nenormalno. Idemo mi unutra, evo ga, gotovo je. Sad samo, mislim da će neki doći da nas napadnu, nisam siguran, ali da, mislim da hoće. U stvari ne, ima nekih ovdje, moramo njih da ubijemo. Samo da ih nađemo. Hajde, sad ću ga nožem. O ne, neću ga nožem, nema šanse. I mislim da je to, da. Inače, sad samo čekamo da dođu naši likovi. Samo čekamo da dođu naši likovi ovdje. Evo, ovo tu su naši i oni će doći da nam pomognu i sve. I neprijatelji napadaju naše ovdje. Inače, kad dođu ovi, idemo da napadnemo ovo ovdje. I evo, ovi će da nas napadaju ovdje, tako da. Sačekat ćemo malo ovdje, pa ono da dođu naši i sve to. Mogu i malo da kupim neke stvari od drugih. Opa. Inače, da, možda stvarno ne znam šta je ovo, ali uzet ćemo u redu. Kao što vidite, ove crvene stvari, to daje vam da trčite više, šta god. To je kao energy. Ovo je najčešće puška koju ćete naći ovdje
i rekao bi da je prilično dobro onako u blizu i sve to. Evo, našli smo još municiju, super. I evo i WC. Mislim da se to zove poljski WC. Fuj. Čovječ, ima da umremo, svi nas napadaju. Ovo vidim, su ovi retardirani, moj Bože. Ovaj će sad krenuti ka nama. Stvarno ne mogu da držim ovo uopšte duže. Ajde, idemo da im pomognemo tamo. Nema veze za ovo ovdje, valjda mogu ovi naši da drže. Inače, stvarno ova igra je baš dobro, sviđa mi se. Prešao sam je par puta i super je. Posle jedno, možda dan vremena, dok igrate ovu igru imat ćete super stvari, imat ćete baš dobre puške, mnogo para, imat ćete dobar oklop i sve. Divlja svinja nas stalno napada, tako da. Idemo mi. Turned it around. Your reward will be waiting for you at the base. Super, evo, pobijedili smo ih i zamalo smo umrali dok smo to radili, tako da. Sad samo idem okolo da nađem kao valjda, znate, stvari da prodam i svašta. Znam gore na ovoj tu, kako je tu, na kuli ovoj, gore šta god, ima isto ovako nišan od kalaša što sada imamo. Evo, tačno ovdje. Ovdje isto ima nešto. Mnogo municije, eto šta. Samo ćemo da sačuvamo na brzaka. Stvari ne bi to htjela uradim. Sačekaj. Bravo. Onaj drugi save stvar, to je onaj što sam igrao baš dugo, imam dobre stvari. Čovječ, ovaj kalaš ne može da nišani. Čujem da
još neko puca na nas, ali ne znamo odakle. A ovi. Znaš šta, da testiramo mi nešto. Upadnem u vodu, da li ću umreti? Opa, neću. O, to su pucali. Sad znam. Znači idemo mi da zauzmemo... Aman, koje divlje svinje više, šta se dešava? Ne. Opet. Inače idemo da zauzmemo ovu staru crkvu i to je to. Mislim, možda, da, kad zauzmem ovu crkvu, završit ću ovaj video. Evo sad ćemo zauzmemo ovu crkvu i u sljedećoj epizodi uzet ćemo im glavnu bazu. Znam da će doći odatle, samo trebam da sačekam. Eto, ste vidjeli. Sad ćemo samo da sačekamo da ovi naši dođu i... Dobro. Pa već su onako došli, znači... Evo, to će biti to za ovaj video i... U sljedećem ćemo da odemo da im zauzmemo glavnu bazu. I vidimo se.